Sinoć je u emisiji Narod pita gostovali su Ivan Marinković i njegova ljuta suparnica Žana Omnija Đorđević. Njih dvoje već mesecima unazad ne mogu da nađu zajednički jezik i često ulaze u verbalne okršaje, pa je tako bilo i sinoć. Za vreme pauze za reklame Ivan je razgovarao sa novinarima o sukobu sa Žanom, ali i o pomirenju sa Miljanom Kulić i njenom porodicom. Miljana i Ivan su nekoliko dana zajedno proveli u Nišu sa sinom Željkom i proslavili su mu rođendan. Da li si očekivao da će Žana na početku emisije da oplete po tebi? Nije ona oplela, žena se samo blamira. Ništa ona pametno nije uradila. S kim sam loš bio, ostao sam u istom odnosu. I to je tako. Umišlja da je pametna jer me prekida konstantno. Tako je došlo do pomirenja sa Marijom i Miljanom Kulić. Imao sam želju da stupim kontakt sa svojim sinom Željkom. Marija nije odmah najbolje reagovala, ali je posle dva dana to prihvatila. Nakon toga je sve normalno krenulo da nam funkcioniše. Što se mene tiče, nisam ni ja prvi ranije među nama pravio komplikacije. Ne radim ovo iz inata bilo kome, već jer osjećam da treba da budem pored svog sina. Kako je Marija prešla preko svega što si joj izrekao? Nju je drago jer sam ja sada pored sina. Nije me ni pitala da li smo Miljana i ja osjetili neku ljubavnu konekciju, jer zna da od toga nema ništa. Kako su izgledali vaši dani u Nišu? Šetali smo, kupovali smo Željku i igračke, kupali smo se u bazenu, sve je bilo u najboljem redu. Ništa se loše nije desilo i funkcionisalo je sve u najbolji mogući način, iskreno. Da li ste se Jelena i ti dogovorili oko psa Beke, kod koga će biti? Ne, ja sam rekao sve što sam imao. Čujemo se putem SMS poruka. Ona je rekla da mi neće davati Beku, ali me je pozvala pre neki dan i rekla da može da bude kod mene, dok je ona na putu. Da li si očekivao ovakav slijed događaja između Jelene i Uroša? Ona je rekla da se ne čuju. Mene to zaista ne zanima, kazao je Ivan.